Nema straha Božih pred očima njegovim, jer obmanu pred njim, da pozna bezakonje svoje omrzne ga. Reči usta njegovih su bezakonje i prevara, ne htede shvatiti da čini dobro. Bezakonje smisle na postelji svojoj, iđaše svakim putem nedobrim, a na zlo ne negodova nikad. Gospoda, na nebu je milost tvoja i istina tvoja do oblaka. Pravda je tvoja kao gore Božje, sudovi su tvoji bezdan mnogi. Ljude i životinje spasit ćeš, Gospode, kako si umnožio milost tvoju, Bože, i sinovi ljudski pod okrijem krila tvojih nadaće se. Opiće se od izobilja doma tvoga i potokom sladosti tvoje napojit ćeš ih, jer je u tebe izvor života, u svetlosti tvojoj vidimo svetlost. Produži milost tvoju onima koji te poznaju i pravdu tvoju onima pravoga srca. Da mi ne dođe noga ohola i ruka bezbožnika, da me ne pokrene. Tamo padoše svi delatnici bezakonja, izbačeni su i ne mogu opstati. Ne purevnuj lukavima, niti zavidi delatnicima bezakonja, jer će kao trava brzo osušiti se i kao lišće zeleni brzo otpasti. Nadaj se u Gospoda i čini dobrotu i naseli zemlju i nasitit ćeš se bogatstvom njenim. Naslađuj se Gospodom i daće ti traženja srca tvoga. Otkri Gospodu put svoj i nadaj se u njega i on će učiniti. I izvešće kao svetlost pravdu tvoju i sud tvoj kao podnevlje. Povinuj se Gospodu i moli ga usrdno. Ne porevnuj uspešnome na putu njegovom čoveku koji čini bezakonje. Prestani od gneva i ostavi ljutnju. Ne revnuj lukavstvu, jer će lukavi biti istrebljeni ako istrpljivo čekaju Gospoda nasledit se zemlju. I još malo i neće biti bezbožni.